esposa daquele moj doma na dan. A, danas ćete imati divan film, znači ovaj film će sastojati se iz dva recepta, jedan slatki i jedan slani. Evo, najprej ćemo staviti jedan desert koji vi većinom svi znate, ali evo jednog predloga za pravljenje punjenih jabuka i pečenih na ovaj način. Pogledajte koji sastav ide i kako se pravi. Zaista vam je, sigurno će vam ponekad potrebati, imate jabuke, ne znate šta ćete sa njima, a nešto da se zasladi, to mi je za pola sata gotovo. Predlog za punjene jabuke ili trfahije, kako već ih nazivaju, ali ovoga puta na ovaki način. Držite se i danas sa mnom i sa Dekom i naučite još jedan lep recept. A onda idemo posle toga sa slanim receptom. Ja. Šta ćemo pre? Vrhunska, verite mi. Družite se, nemojte se različiti, jer vredi ovo pogledati. Duše moje lepe. Renu odmah uključite na 200 stepeni. Potrebno su vam jabuke, obložite pek papirom, a pleh, ipak će one da cure. A deka je izvukao sa onim za ovaj jabuke, vi unutra možete očistiti i staviti parče jabuke od neke druge jabuke, znači listić jedan, gurnite unutra da vam to sve zadrži. Za ovaj recept ja ću ovoga puta kombinovati bademe i malo mlevenih oraha, znači to ćemo sve da sameljemo. Zatim mlečna čokolada. Kupite jednu najobičniju mlečnu čokoladu koju možete naći u... Pored toga bit će tu još po nešto, pa vredi zaista, kažem, pogledajte ovaj recept. Znači idemo sad najprej samleti bademe i orahe. Jabuke pomiješajte sa malo šećera ili sa medom, već šta želite. Evo, ja ću staviti jednu kašičicu šećera. Dok nam se jabuke peku, idemo sa drugim receptom. Šta će to biti? Evo, pogledajmo kako pileće šnisle i pileći odresi mogu biti bečke šnisle. Da, jako dobar recept. Au, ko to ne voli? Pa hajdemo da pogledamo. Znači, napravit ćemo šnisle od belog mesa i s ovim delom, nemojte s ovim. Malo izlupajte. Blago. Ono je jako mekano, da ga ne bi potepali. Znači, to stavite u kesu od zamrzivača. Šnicle ćemo posuti sa začinom za piletinu ili pospite čisto sa solju s jedne strane, s druge strane sa mlevenim biberom. Znači, to su moji savjeti. Na vama je da odlučite. Treba nam za 4 šnisle 2 jajeta. U ta 2 jajeta dodamo 1-2 kašike mleka.
Znači, sad vršimo paniranje naših snisli. Spremite neki služavnik u koji ćete to stavljati kad vam to sve, znači kad to ispanirate. E, idemo u brašno. Dobro utapkamo brašno. Zatim idemo u jaja. Možete to i ono hvataljkom. Ne morate ovako rukama kao ja. I u prijezle. Natapkamo dobro. S jedne i s druge strane. Tako. I stavljamo u poslužavnik. Znači da spremimo to da odmah stavimo u tigaj. Evo i naše punjene jabuke. Uvidite kako su se rascvetale, fantastične. Ja sam se oduševila kad sam ih pratila kako kao ruža cvetaju. Znači, evo dva recepta. Ovo možete ukrasiti sa šlagom, možete sa topljenom čokoladom ili sa karamelom. Znači, ovako fino servirati uz jednu kuglu sladoleda. Evo, ja vas pozdravljam sa željom da se čujemo sutra ponovo sa nekom novom idejom i nekim novim receptom. A dotle budite mi srećni, zdravi i veseli. Prijavite se na Bakin kanal, ostavite mi komentar. Idemo, rekli smo, idemo se družiti u komentarima. Pogledajte tamo sve što piše i što vam napišem. Pratite uputstva i družite se sa Bakom i Dekom i uživajte. Možete nam poslati i lajkić ukoliko smatrate da je recept zaslužen. Hvala vam na gledanju. Pokazat ću vam pred kraj kompletno film koji smo radili danas.